Ljudi, svidio vam se jako serijal sa isprobavanjem Bubble Tea, evo neko novi mi je napisao probaj plava malina, zato mi je privukla pažnja plava malina, gdje ima plava malina i boba zelena jabuka, tako da idemo sad to odmah da probamo, tu mi je moja dobra Jao, tako da sad ćemo da je kažemo da nam mi napravi ove Bubble Tea. Jao, napisali su mi da probam, treba mi plava malina i boba nek bude zelena jabuka, kažu da je to dobro, može to da mi napraviš? Okej. Okay. Ajmo, može. Ljudi, evo je, vidite boju, prelepa je, ove devojke što rade nokti mogu da se slikaju iz ovaj bubble tea. Šalim se, idemo da probamo odmah, da ne čekate mnogo. Ako vam se svidio ovaj serijal, još lajkujte, pišite mi kombinacije, sve čitam, sve zapraćujem, sad je 10 sati, do 10 sati radi bubble tea, nakreno. Sad ćemo vidjeti, ne. Okej, okay, uspjeli smo. Mislim da sam otkrio guaranu. Bukvalno. Da.